gwiazdy. Wszystko, a? Wniosł. Siedem, siedem. Hasny. Łaku, salinem chłodu wody smał. Posle bazena od 40 stepeni, vamo, Milan će se usuditi da uđe u hladnu vodu. Zapiši to. I leti zima. Eta. Aj, požuri, meni zima. Uspio je, živ je. Bože, glavu, potpuni most obi dole. To je to čeličenje, izlazi napolje sad. Čekaj se malo. Čekaj se, navikno ga nizam, ne? Ja moram prekinuo ovo snimanje. Nemoj prekineš ništa, nemoj ti što prekineš, brate. Hladno mi je, brate. Bravo. E sad toplo vodi. Šalim.